Veliki pozdrav, dragi zvezdaši, ovo je još jedno izdanje emisije Budi deo zvezde. Naš novogodišnji karavan nastavlja sa radom, ovo je naš treći dan ovde u Republici Srpskoj. Mi se trenutno nalazimo u Prijedoru, gde ćemo podeliti paketiće našim bebama koje su rođene u 2022. godini. Uživajte u narednim minutima i pogledajte kako je izgledao naš današnji dan. Učlanili smo ga kad je karavan bio od Ubane Vuci ljetos. Bio je druga najmlađa beba koja je učlanjena. Neki dan nam je stigla članska karta i baš nam je drago što ste došli. Što ste ga obradovali. Njemu se baš sviđaju pokloni. Pa da, pogotovo boje. Nova godina. Kako provodite ove letnje dane? Super. Sve je prošlo na kuhu. Kako vam mamo? Mamo sad će doći. Gleda se ovdje. Mama je bila kontakt i sve zavrlo. Kosta, ja sam čula da ti igraš i fudbal i da navijaš za Zvezdu. Da. Na kojoj poziciji igraš? Sredina. A ko ti je omiljeni zvezdin fudbaler? Kataj. Pa, jel ćeš ti doći nama u Crvenu zvezdu možda? Ne znam, možda. Ali bi voleo da igraš? Da. Ali si bio nekad na Marakani? Jes. I koje si utakmice? Svake. Više utakmica. Uh-huh. I kako ti je bilo? Fino. Super. Jel si se obradovao danas što smo došli? Jes. Kada ste vi učlanili Vukana u fudbalski klub Crvena zvezda? Kad ste dolazili u Prijedor, pa tad smo ga učlanili prvi put. I od tada je član Crvene zvezde. Jel ste znali možda tada za našu akciju? Pa čuli smo da dolazite, pa smo se spremili, došli da ga učlanimo i eto. Jel ste se sad iznenadili kada smo stigli? Jako smo se iznenadili, baš ste nas obradovali. Hvala vam. Hvala vam puno.